Kenset raketni šampionat na Čenaju rezultat je ozbiljne saradnje Indije i našeg komiteta za razvoj svemirskog programa. Od 62 ekipe koje su se takmičile u prethodnom periodu, 15 najboljih predstavilo se domaćoj publici. Prvi zadatak je bio da zadovoljimo dimenzije. To smo uspeli, ovde je izolovana elektronika, sve što mu je potrebno da zabeleži informacije. To se smešta u raketu sa padobranima koji omogućavaju da se bezbedno spusti. Iskustva poput ovog omogućavaju nam da stečeno znanje primenimo u praksi. Jedno je učiti, a potpuno drugačije je naučeno prilagoditi vremenu i okolnostima na koje te knjige ne pripremaju. S obzirom da nam je ovo prvo takmičenje i da nemamo iskustva, mi se radujemo i samim tim što prisustvujemo ovako jednom velikom događaju. Šampionat je zapravo uvod u lansiranje 75 satelita koje su izradili studenti u Indiji povodom obeležavanja njihove godišnjice nezavisnosti. Jedan od njih do kraja godine u svemir će poneti natpis Svemirske asocijacije Jugoistočne Evrope, čiji je Srbija posredstvom Komiteta za razvoj svemirskog programa punopravan član. Važno je da svi shvatimo da ovo nije hir, da je ovo potreba i da se ovo radi u svetu već duže vreme i da mi treba da budemo deo tog sveta. Malo kasnimo, ali evo na ovaj način možda sad hvatamo neki, možda nije poslednji voz, ali ulazimo u taj voz koji nam je važan. Svemir je budućnost. Naš cilj je da podstaknemo mlade u školama i na fakultetima, da se uključe u program. Sa Srbijom i nekadašnjom Jugoslavijom oduvek imamo posebnu vezu. Zato želimo i studentima ovde da omogućimo takvo iskustvo, da sa njima podelimo nova saznanja i iskustva i uključimo ih u svemirski program. Ono što je važno je da mi danas počinjemo razgovore sa kolegama iz Indije oko buduće saradnje u oblasti razvoja, moram da kažem, svemirskog programa, bez obzira koliko to možda čudno zvučalo. Da mladima svemirski program ne zvuči čudno, pokazali su svojim zalaganjem na Kenset šampionatu.